Ne, ja se pravdam što sam jela. Ne, što ti kažeš da se pravdaš da si bolesna. Ne, ne, pravdam se. Ja samo, to me boli uvo. Veliki šef, ako ti misliš da laže, lažem i ja. Nego, ti, za hranu. Ne, ne, jako, ja ti govorim, ti si za hranu, je ružno ja što ja štek mogu. Nikad ja nisam napravio. Da štek, ja sad mogu. Ne zanima. Da uzmem, znači, znaš koliko da uzmem pacijenata? Njemu su čovjeku rekli da, da si ti bilo boli sve to, a ti si sve to isfolirala. On ne zna, on nije lekar. Ti si otišla tamo, pravila se. Ti kad uđeš u bolnicu i kad kažeš mene boli ovde, mene boli ovde, mene boli... Oni moraju da ti prave diagnostiku. Čoveče, ja sam 19. mjesec u realitiju. Ja nikad nisam kolabirao kad nismo... Filipe, koliko smo manje hrane imali tamo na farmi. Da sam prvi put pao za 19 mjeseci. Misli ti nikad nikome mi psovala sve živo pa si počela. Znači ne možeš više da izdržiš. Tu bilo manje hrane, smo imali tamo, a ja sam prvi put pao. Jesi bilo u bolnici, a si u bolnici. Znaš da kažem, za to što pričaš za bolnicu me ne interesuje. A za štekovanje što pričaš, to je takva laž. Filipe, sam jednog limuna, nisam uzela ništa. Evo ti sam Bane prozi, kaže, vidio viš. Da si štekala? O, da, znaš što je rekao, sam pojela osam viš, ništa sam na, u frižideru i sve... Osam viši, dva parizera, pola kantice majoneza. E, znaš šta, da mogu da taj što jeo sve to da mu se vrati, eto. Dobro. Što te, što, što pričao sam ja ukrala i pravio oštek. Nisi ukrala, tu si jela. I odnjela si, da, odnjela, rekao sam da si odnjela jednu. E, taj ko je to rekao da mi se pojavi, samo ne igra istina. Saška mi je ostavila parče čaj. Uzela sam jedan jedini limun iz ostave, jer mi je limun, ja jedina kupujem limun svake nedelje. Svake nedelje. Možda vi kupite jedan, dva. Ja kupujem svake nedelje sedam limuna da imam. A ko ti sipaš mleko? Ko ti sipa mleko? Ko ti mleko sipa? Nasipala mi šolje, ja od pokrila šolje. Što se tiče... A njemu jesu čovek prijavili da si u bolnici, da si bolesna, a to je sve laža jebote. Jer prava bolesnica, evo, Luna je bolesna, to pravi, to svakom ne može se uporaviti dete 10 dana. Laži!